Dobroveče, poštovani gledalci. Gledate komunalni servis televizije Kragujevac, sreda 20 časova, rezervisana za nove teme koje ne volimo često da pominjemo, ali kako su deo našeg svakodnevnog života i kako su takođe deo javno-komunalnog preduzeća Šumadija, valja i da se podsjetimo da taj deo našeg svakodnevnog života egzistira, tako reći, svakodnevno, pa ćemo večeras da razgovaramo o gradskim grobljima sa rukovodiocem sektora grobalja u Kragujevcu, Darkom Zečevićem. Gospodine Zečeviću, dobroveče, dobrodošli. Dobroveče i bolje vas našao. Ja obično volim da kažem, ne bih volila da imate mnogo posla, s obzirom da je delatnost ovakva kakva jeste, jer ste zaista u vreme epidemiološke situacije imali potpuni haos na groblju Bozman i na ostalim grobljima kojima inače, uslovno rečeno, gazduje javno-komunalno preduzeće Šumadija. Kakva je trenutna situacija? Jesmo li se vratili negde u neke normalne tokove sahranjivanja s obzirom da moramo da vodimo računa i o demografiji, da nas ima bar na istom nivou kao pre 5 godina? Jesmo, u odnosu na period pandemije, broj sahrana se vratio na neki prosečan broj sahrana koji je od 50 do 60 u toku meseca. U toku meseca. Imali ste skoro do 200 sahrana kada je bila pandemija. Jeste, 1. decembra smo imali 183 sahrane tačno u jednom mesecu za vreme pandemije. Jel pravite negde bazu podataka da znate koliko u toku godine ljudi napusti definitivno Kragujevac i ovaj Šumadija? Vodimo evidenciju, imamo i uporedne preglede što za mesec, što za godinu, tako da se na mesečnom nivou rade izveštaj, tako da znamo tačan broj što u ovoj godini, što u prethodnoj i ranijih godina. Imamo evidenciju broja sahrana na grobljima na kojima mi upravljamo. Upravljate grobljem Bozman, Palilule, gradsko groblje i Sušičko, je li tako? Jeste i parcela na Pčeličkom groblju. Kada govorimo o toj parceli na Pčeličkom groblju, pitanja su bila usmerena zašto se ne upravlja kompletnim grobljem u Pčelicama i šta je razlog tome? Pa do osnivača je našeg, znači oni su širenjem groblja, kada su otkupili parcelu, dodelili samo novu parcelu nama na upravljanje. Koliko imam informaciju, u nekom narednom periodu svakako nas očekuje preuzimanje, to je davanje nama na upravljanje grobalja koja su pod GUP-om. U nekom trenutku će se preuzeti ta stara groblja, da kažem. I kako sad izgleda taj deo kojim upravljate vi, koji je pripao gradskim grobljima javno-komunalnog preduzeća Šumadija, i kako se održava taj deo koji ne pripada javno-komunalnom preduzeću? Je li ima tu nekog sukoba, je li ima razlike u uređenju, je li ima razlike u potrebama ljudi koji sahranjuju svoje pretke, ajde tako da ih nazovemo, i da li imate neki dogovor sa mesnom zajednicom koja radi na održavanju groblja? Ranije smo imali dogovor, pa je, da smo bili još javno komunalno preduzeće gradska groblja, pa smo i održavali neka prigradska i seoska groblja. Sada trenutno to nije slučaj. Mesne zajednice se same organizuju i održavaju groblja na svojoj teritoriji. Ali u ovom konkretnom slučaju gde vi imate taj deo održavanja parcele, a sa druge strane meštani ostatkom, kako to funkcioniše? Pa sad za sad je ista situacija, znači mi našu parcelu i naš deo održavamo, a mesne zajednice održavaju svoj deo. I ko je bolji u održavanju? Pa ne bih, dobro, ajde, sad ne može da se poredi, jer mi prosto imamo radnike namenski zaposlene za tu vrstu obavljanja delatnosti, tako da njima svakako treba više ljudi, veći broj ljudi. Ja mislim da oni imaju jedno lice koje održava groblje i krug, to jest okolo mesne zajednice, nije za porediti. Kad zatraže pomoć, ili im izađete u susret? Pa gledamo da izađemo, ali iskreno ne praktikujemo, jer ne bismo da dođemo u situaciju da nekom pomognemo, nekom ne pomognemo, ali tu ispred, pored,
odmah naše parcele gledamo da i to pokosimo kako kad budemo u mogućnosti, pošto su i naša groblja velika i kosimo ih i do 10-11 puta u toku godine i trudimo se da ta groblja koja mi održavamo stignemo da naši sugrađani budu zadovoljni što se samog održavanja tiče. Nažalost, gledajući prognozu za neki naredni period koji podrazumeva i kraj meseca juna, videla sam da će nas kiše iznenađivati svakodnevno i da će to biti praksa u ovom šestom mesecu 2023. godine. S tim u vezi, s obzirom da ste pomenuli košenje, čitav grad je u problemu sa travom koja buja neverovatnom brzinom upravo zbog kiše, a i činjenice da ljudi ne mogu da kose kad je trava mokra. Kako vi regulišete taj problem jer imate istu situaciju i na grobljima? Jasno. Pa znate kako, nama grobari, osim što kose, oni iznose i smeće i kopaju rakije, obavljaju sahranjivanje, tako da svaki slobodan trenutak koristimo da kosimo groblje. Znači, naravno ne po pljusku nekom velikom, ali kad je manja kiša, ono i tada su grobari na terenu i trudimo se da držimo groblja pokošena, uredna, čista, tako da i u tom periodu. To znači da ponekad i ne sačekate kolege iz sektora zelenila, nego i sami preuzmete to da radite? Ne, kolege iz sektora... A oni rade, je li tako? Ne, oni grad održavaju, što se grobalja tiče, znači... Vi sami? Sam. Dobro. Evo, sada smo gledali slike, molim režiju još jednom da vrati na prodavnicu, vratit će režija slike na prodavnicu, koju ste otvorili gore pri gradskom groblju Bozman. To je prodavnica u kojoj može da se kupi potpuno kompletna pogrebna oprema i to je nešto što naši sugrađani treba da znaju da bi i u tim teškim situacijama mogli da ostave neki dinar za neke druge stvari, podrške i ostalo, s obzirom da su prodavnice ovog tipa izuzetno skupe. Evo sada gledamo i slike. Imate, što bi se reklo, sve od opreme, je li tako? Sve, sve. Evo ja bi se malo zadržao na toj temi i skrenuo pažnju i apelovao naše sugrađane. O čemu se radi? Znači, prodavnicu pogrebne opreme smo otvorili isključivo zbog naših sugrađana, da u tom teškom i sigurno najtežem trenutku za čoveka gledamo da bar u tom finansijskom delu izađemo u susret i olakšamo našim sugrađanima. Od pre par meseci i na Varoškom groblju u sklopu upravne zgrade imamo prodavnicu, ne kao na Bozmanu sa tako velikim asortimanom, ali isto postoje katalozi i naši sugrađani mogu da odaberu. Po najsigurniji sam veoma povoljnim cenama, dosta jeftinijim u odnosu na ostale kolege i ideja i sam rezon je bio da sve bude povoljnije, da sve mogu da završe na jednom mestu, znači bukvalno kada imaju smrtni slučaj, mogu da nam se obrate svih 24 sata i bukvalno će sve da završe na jednom mestu. Ono što svakako zanima naše gledaoce i ljude koji žive u gradu jeste može li ta oprema da se kupi na rate, na odloženo plaćanje, jer u tim situacijama zaista o parama retko koji razmišlja, naravno niko ni za šta nije pri ovakvim slučajima ostao dužan, ali opet je olakšavajuća činjenica ako može to da se razloži na više rata. Postoji mogućnost? Pa dobro, postoji. Znači, naši sugrađani kada kupuju samu pogrebnu opremu, sve troškove plaćaju nakon sahrane, što je veoma bitno. Znači, uopšte im ne treba, kad im se desi smrtni slučaj, tog trenutka novac. Znači, dođu, odvoje pogrebnu opremu, ono što je bitno i što bih naglasio još, postoji refundacija od PIO fonda za penzionere, 56.000 ja mislim da je sada. Bitna stvar je da tih 56.000
mogu da uklope u troškove pogrebne opreme, prevoza, sahrane, hladnjače, znači napravili smo i cenu kovčega baš namenski da sa tih 56.000 uz neku minimalnu doplatu sugrađani mogu da spoje i da obave sahranu. Mi smo u prilogu koji je režija pustila videli i nove parcele na Bozman groblju, novi deo koji ste vi sad isparcelisali i pripremili verovatno za prodaju. Kolika je površina ta, o kojoj se površini radi? Oko nekih 2 hektara je površina koja je ostala slobodna na Bozmanu. Predali smo zahtev gradskoj upravi za proširenje za još nekih 3 hektara. Ili ima prostora? Ima prostora. Znači, Bozman se širi dole ka Jovanovcu i tako je predviđeno i planom i to ide nekim svojim tokom. Ono što bih naglasio da smo i takođe pre par meseci pustili u prodaju izdavanje grobnih mesta za života, gde ranije nije bio slučaj zbog same pandemije i uvećanog broja sahrana, nismo bili u mogućnosti da našim sugrađanima izdajemo u zakup grobna mesta za života. Od pre par meseci je to omogućeno i mogu vam reći da dosta naših sugrađana gleda da, što kaže, obezbedi i olakša sutra svojoj deci tako što će da zakupi parcelu za život. Kupovina parcele za života, evo sad vidimo kako to sad izgleda u tom proširenom delu, s obzirom da ste 2 hektara obezbedili i da ćete 3 hektara naknadno obezbediti. Da li podrazumeva veću cenu kada se kupuje za života? Da li postoji mogućnost kupovine takođe na rate? Da li je to neka olakšavajuća činjenica za one koji će to da srede dok su živi? Ili je pod istim uslovima prodaje za sve? Pa dobro, s početka nekako smo gledali, kad već kupuju ljudi za života, da to bude odmah nakon izrade ugovora i uplata. Dobro. Evo sad smo počeli našim sugrađanima da izlazimo i tu u susret, da kroz neke rate konkretno da bude 50% avansna uplata, a ostatak da razdužimo na rate. Ajde i to da pomenemo, znači dvogrobno mesto za života na Bozman groblju je u osnovnoj nekoj varijanti, šta to znači, opsek, kulir sa strane i obloga od ozuga, gde našim sugrađanima ostaje samo spomen obeležje da postave, je oko 200.000 dinara. Znači, u zavisnosti od izbora granita se i cena koriguje, tako da... I kod vas može da se završi sve, i opseg, i da se izabere granit, ne mora da se dovodi lice treće sa strane koje... Ne, sve je završeno, znači oni u tih 200.000 dinara dobiju kompletno uređeno grobno mesto gde im ostaje samo spomen obeleži da postane. Dobro. To znači da se jedno grobno mesto retko kupuje? Retko. Znači imamo mogućnost prodaje i jednogrobnih mesta. Skoro u 90% slučajeva naši sugrađani kupuju dvogrobno mesto, šta to znači da prilikom kopanja rake mogu da kopaju duplu raku i ostave mogućnost porodici sutra da se četvoro sahrani u dvogrobno mesto. Dobro. Mi smo videli slike kako izgledaju u toj novoj parceli, što bi se reklo još uvek neuređenoj. Šta je potrebno da javno komunalno preduzeće odradi u tom smislu kako izgleda ovaj novi deo groblja, koji je potpuno urban i uređen sa stazama, zelenilom, drvoredom i tako dalje? Kada planirate da uđete u radove da taj novi, ta 2 hektara nova, te površine izgledaju takođe uređeno kao što je ostatak groblja? Znate kako radove na Bozman groblju izvodi kolege iz sektora niskogradnje, znači nekako smo vezani za njihovu dinamiku, prosto znate i sami da se dosta ulica po gradu i asfaltira i svašta nešto se radi i onda prosto kada se javi potreba, radimo parcijalno, parcelu po parcelu, u skladu sa, kažem, njihovom dinamikom radova, bukvalno, eto, zavisimo od kolega iz niskogradnje, ali kad
se privede kraju sa sahranjivanjem parcela, znači naravno odmah se organizujemo, radimo na proširenju, tako da tu nemamo nekih problema. Sad moram da vas pitam, da li neko od arhitekata radi idejno rešenje kako bi to trebalo da izgleda, jer odavno je palo u zaborav da imamo groblje koje je ograđeno i tu sad mi sami nešto po svom nahođenju, zato i znamo kako izgledaju stara groblja u Šumadiji i u Kragujevcu. Da li je potreban arhitekta da to uredi, nacrta, pokaže i kaže ljudi ovde može, ovde je mokri čvor, ovde nije, ovde je podvodno. Da li imate komunikaciju sa njima? Da, naravno. Znate kako, znači postoji projekat jedne parcele. Dobro. Sad kako se širi Bozman, bukvalno se kopiraju sledeće parcele, kao i saobraćajnice, kao i česme, odvodi, dovodi, znači ide nekako sinhronizovano to sve jedno s drugim, da kažem. Ali uglavnom projekat postoji, da, i samo se kopiraju parcele, sve parcele, mogli ste i da primetite, su slične, sa sličnim brojem grobnih mesta i tako dalje. Na koliko parcela, jedna parcela, na kolikom prostoru treba da ima obaveznu česmu? Kako to po projektu ide? Pa, ajde sad, iskreno, ne znam tačno... Koliko imate česama tačno na... Ne znam tačan broj, ali ajde sad da kažem da recimo na svaku drugu parcelu ide na ćoš česma. Dakle, i o tome se vodi računa da mokri čvor postoji. Kako se radi asfaltiranje, tako da ima i mokri čvor. Takođe smo razmišljali i na Bozman groblju, kao i na Varaškom, gde postoji postojeća rasveta, da i rasvetu, kako se širi groblje, da širimo i rasvetu, tako da se radi, planski razmišlja i stvarno za Bozman slobodno mogu da kažem, bio sam na groblju i u Beogradu i u Novom Sadu, ništa ne zaostajemo i ne... Po uređenju, je tako? Dobro. Nadamo se iskreno da nećemo morati da gledamo i ta tri dodatna hektara, ali to je takođe sastavni deo života. Ja sam vas i ranije pitala o mogućnosti da Kragujevac dobije krematorijum, s obzirom da oni koji izraze želju da budu kremirani, njihova tela moraju da se kremiraju u Beogradu ili u Novom Sadu, što nikako nije olakšavajuća činjenica za porodicu, jer zapravo mora da se sačeka nekoliko dana u Novom Sadu, 2-3 dana u Beogradu. Vi ste mi rekli da tada nije bilo razmatranja o krematorijumu, ali s obzirom da se ovako brzo širi Bozman i da je potreba za sahranjivanjem velika, jel postoji negde u nekim dogovorima, pregovorima, nacrtima mogućnost da i Kragujevac, kao jedan veliki grad univerzitetski, zaista dobije i krematorijum? Znači, po planu širenja Bozmana, svakako u četvrtoj fazi je predviđena izrada krematorija. Sa generalnim direktorom sam pričao, pokrenuli smo inicijativu, pa ćemo da vidimo u kom će smeru. To znači da bi bio smešten na prostoru Bozmana, je li tako? Da, da, da. Ostala groblja kojima upravljate nisu nešto u najboljem stanju, rekli bismo. Iz kog razloga? Pre svega nisu uređena kao što je Bozman, koje je savremeno groblje i ima dovoljno prostora. Mislim, pre svega na Varoško groblje, koje je u stanju u kakvom jeste, ali tamo još uvek ima sahranjivanje, iako je bilo reči da će to groblje biti konzervirano. Šta se zapravo dešava? Jeste pustili dalje da porodica koja ima svoje grobne mesta može i dalje da obavlja sahranu? Jesmo, pričali smo o tome, znači, gde postoji mogućnost da se obavi sahrana, znači, prosto, eto, i da naše sugrađane ne izlažemo trošku da kupuju novo grobno mesto, znači, i dalje se obavljaju sahrane, kako na Varaškom, tako i na ovim ostalim našim, da kažem, starim grobljima. Što se tiče samog uređenja, prosto, znate i sami, situacija je takva, to je zatečeno stanje koje je nemoguće popraviti i ispraviti. Trudimo se gde postoje uslovi da bar neke pešačke staze gledamo da odradimo, da ubacimo, eto kako bi naši sugrađani došli do svojih grobnih mesta. Kakva je situacija sa kapelama i sa crkvicama? Što se kapela tiče, ja se nadam u ovoj godini na Varoškom, a zatim odmah i na Paljolskom grobu da tim nekim redosledom krenemo i
da ih obnovite. Jeste, da. Pa na Varoškom groblju, znači, morat će sigurno da se rekonstruišu, što kaže... Pre svega krov. Jeste. I krov, i visina, jer nekako su niže i, naravno, sam spoljašnji, kako spoljašnji, tako i unutrašnji izgled. Crkvice su takođe malo oštećene. Hoćete li i to sa eparhijom Šumadijskom da razmotrite kao jedan od segmenata koji bi trebalo da bude uređen? Na Palilulskom groblju smo nešto pokretali. Imali smo problema sa imovinom. Eto, tu je ostalo i zakočilo, da kažem. U kom smislu problem sa imovinom? Pa kad se crkvica pravila i širila... Neko je bio ktitor, je li tako? Nego je u sklopu porodične grobnice proširena, da kažem, crkvica, konkretno na Palilulskom groblju. Pa gledamo, eto, sad to pravno da rešimo, pa da... Uđite u radove. Pravno rešite ogradu na Palilulskom groblju, to bi bilo ovako jedna od informacija koja bi vrlo obradovala ljude koji imaju svoje pretke i grobna mesta na Palilulskom groblju, kao i one koji vežbaju i treniraju fudbal. Ali to ćemo da pitamo direktora javnog komunalnog preduzeća, koji verovatno ima jače i tačnije informacije. Još jedna stvar, odnosno jedna činjenica koju ste najavljivali s kraja prošle 2022. i početka 2023. godine, jeste groblje za životinje. I to je, mogu da vam kažem, izašlo negde u medijima kao jedan veliki lep gest, naročito kod ljudi koji imaju kućne ljubimce, jer kažu da to zaista za njih mnogo znači, da ne bude idemo po selima, radimo to na nedozvoljen način i tako dalje. Dokle se stiglo sa tim? Pa, ušli smo u proceduru. Znači, direktor je pokrenuo takođe inicijativu, znači, od našeg osnivača zavisi. Ono što sigurno znam, znači, da je potrebno da se otkupi nova parcela posebnih namena. Gde bi bila smeštena? Pa, eto, ajde, ja još nemam preciznije neke podatke šta, kako. Ono što znam da takođe mora krematorijum i za životinje da postoje, znači to isto je spaliona. Dobro. Treba da se napravi i nisam siguran, sa kolegama iz Beograda zadnji put kad sam kontaktirao, stalo je da oni još nisu otvorili, trebali su da otvore i oni u Beogradu groblje kućnih ljubimaca. Šta hoću da kažem, da je dosta složen proces, ajde, ako tako mogu da se izrazim, da se to sve sprovede. Nama se to čini tako lako i jednostavno. Kuce su male, šta sad tu nešto, ne treba mnogo prostora, zapravo nije tako. Zakon je dosta, eto, da kažem, složen. Mi smo neke kontakte i napravili sa veterinarskom stanicom našom, znači prosto moraju da se ispoštuju sve procedure da bi, eto, to uspeli da ostvarimo. Sad ćemo da napravimo kraću pauzu, pa ćemo da se vratimo našem gostu, da razgovaramo i na druge teme vezane za cene zakupa, za održavanje, za izgled grobnih mesta, a vi za to vreme možete da nas zovete telefonom na broj 209826 i da postavljate pitanja. Darko Zečević, rukovodilac sektora gradskih grobalja, gost komunalnog servisa večeras. Vraćamo se našoj temi koja se odnosi na cene zakupa i održavanje. Kada neko sve sprovede ovo što ste rekli, kupi za života ili ne mora da kupi za života, onda je u obavezi da uplati desetogodišnji zakup. Je li to obaveza desetogodišnji ili možda da se plaća svake godine da se to razloži? Kakva je tu situacija? Pošto što su mnogi u dilemi, jedni kažu mora da se plati 10 godina, drugi kažu ne mora da se plati 10 godina, važno je da se ne duguje grobljima. Kako to zapravo ide? Kako je procedura? Ovako, u dilemi su zato što je ranije moralo. Dobro. Znači, za 10 godina su iznos plaća u celosti. Unapred, je li tako? Pa, da. Kad prođe 10 godina, obnavljate zakup i onda se iznos plaća u celosti. Hajde sad skoro, da kažem, pre 2 godine smo uveli da olakšamo našim sugrađanima tako što desetogodišnji zakup mogu da plaćaju na godišnjem nivou. Znači, pričamo za jedno grobno mesto. Koliko je to? Desetogodišnji zakup je 460 dinara.
Za 10 godina? Za 10 godina. A dvogrobno? Pa puta broj grobnih mjesta, znači 460 puta 2, jeste. Ili puta 3, zavisi koliko ko ima grobnih mjesta. Što se tiče održavanja, održavanje je na godišnjem nivou 840 dinara. Za jedno grobno mjesto? Jeste, znači godišnje bi to značilo 1300 dinara za jedno grobno mjesto. Čekajte, nisam razumela. Zajedno, zakup, zakup i održavanje na godišnjem nivou 1300 dinara po jednom grobnom mjestu. Dobro, dobro. To je ako se razloži na godinu dana. Sad, ovaj zakup od 10 godina, on može uz održavanje da se plati, ali je nekako lakša varijanta da se plati unapred, da se ta obaveza skine sa dnevnog reda. Održavanje 840 dinara ne može da se uplaćuje svakog meseca, nego mora u toku godine? Da, u toku tekuće godine. Može. Da li s početka, da li krajem godine, znači nije sporno. I za jednu i za drugu stvar. I za zakup i za održavanje. Ne pravite presek, utuženje i ostalo. Kakva je tu situacija? Jel imate ljude koje ste obavestili pre svega opomenom da su dužni da izmire svoje obaveze, a posle primenjujete i zakonske mere? Pa ajde i to malo sugrađanima da pojasnimo, pogotovo zbog varoškog groblja, jer kad se pošalju obaveštenja, a nakon obaveštenja krajem, to jest početkom godine, šaljemo i račune. Ono što je bitno i što bi sad naglasio našim sugrađanima, radimo na elektronskoj bazi. Do sada su koleginice, nažalost, sve ručno morale da rade. Šta to znači? Znači, knjiženje, rasknjižavanje. Znači, bukvalno, videli ste sigurno, karton moraju da uzmu, pa u kartonu da vas nađu, pronađu, razduže priznanicu i tako dalje. Znači, ja se nadam u toku godine da ćemo da završimo elektronsku bazu. Šta to znači za naše sugrađane? Pa prosto, eto, manje će da čekaju red konkretno na Varoškom groblju, jer s početkom godine zna da bude baš gužva. Pa i vama je lakše za komunikaciju i naplatu. U ovih 840 dinara održavanja šta spada? Šta održavate vi? Jer moram da vam kažem da naši sugrađani imaju primetbe od vrlo smo zadovoljni do ma oni ništa ne rade, samo nam uzimaju pare tek tako reda radi. Ajde da vidimo šta u tih 840 dinara spada kad je održavanje grobnog mesta u pitanju. Pa ajde da krenemo, znači, prvo od iznošenja smeća. Dobro. Jer po cijelom groblju, to jest na svim grobljima, mogli su naši sugrađani da primijete, znači, postoje kante gde oni odlažu svoje smeće, znači iznošenje tog smeća, svakako održavanje gde ih ima, staza, saobraćajnica i svega pratećeg. Tu je naravno košenje. Dobro. I to bih naglasio, jer i mene kad pozovu naši sugrađani pa se požale da im nije pokošeno. Znači, ono što je bitno da znaju da su površine stvarno velike i kao što sam s početka razgovora rekao, znači, verujte, sigurno 10 i više puta u toku godine, pokosi svako od grobalja na kojima mi upravljamo. Nikakav problem nije. Znači, naši sugrađani, ako se desi, jer oni ljudi prosto krenu redom od prve parcele pa tako dalje, pa se opet vrate na prvu. Znači, na raspolaganju su naši upravnici grobalja, da kažem, ili šalterski radnici mogu da se jave ako imaju parastos, ako se desilo da su došli na groblje, da je umeđu vremenu trava porasla, slobodno da se jave ili na šalter ili kod naših upravnika da pošalje nekog od grobara da pokosi, pogotovo ako imaju parastos ili ako obeležavaju neku daću. Nekako je to vrlo lako na Bozman groblju. Lak je i prilaz i dovoljno je široka staza koja može da se kreće. Ako ništa drugo, onda mali bagir, ako treba nešto da uradi. Kako to rešavate na Paliluskom ili gore na Sušičkom groblju, gde je jako nezgodno, a nije bolja situacija ni na Varoškom?
Pa eto, gledamo da radnike... Trimerima, je li tako? Jeste, trimerima, ali i preusmerimo. I ako se završi Bozman, pa nije krenula trava, da radnike pregrupišemo, pa da uskoče jedni drugima gde je nužno i gde se javi potreba da se što pre to pokosi i uredi i sredi, što kaže. A naglasio bih još jednu stvar koju naši sugrađani takođe treba da znaju. Pod održavanjem se ne odnosi, ne smatra odlukom o sahranjivanju, znači održavanja samog grobnog mesta. Dobro. Znači, naši sugrađani su u obavezi da samo grobno mesto oni održavaju. Mi se trudimo i tu da izađemo u susret, prosto, nažalost, kada neko ne obilazi svoj grob, trudimo se da i ta mesta prosto uredimo, pokosimo, sredimo, naiđemo na i tu nezahvalnu, da kažem, situaciju gde se desi da neko dođe, kaže pa da je posadio neko cveće ili šta već. Nezahvalno bude, nema loše namere, znači stvarno gledamo da bude prosto uredno, a kad neko grobno mesto se ne posećuje i kada tu izbije trava, sve ovo ostalo što je pokošeno deluje to neuredno zbog takvih grobnih mesta. Tako da gledamo i tu da izađemo u susret. A postoji ona druga strana zahvalnosti kad neko ne živi u Kragujevcu, živi recimo u Beogradu, ima ovde sahranjene na Bozmanu ili bilo kom drugom groblju svoje pretke, pa vas zamoli da uz neki dodatni novac koji možda po cenovniku imate, imate obavezu da jednom, tri puta u toku kvartala ili kako već održavate. Postoji takva mogućnost te vrste zahvalnosti? Postoji takva mogućnost, naravno, ali ja to opet ponavljam, znači gledamo stvarno da izađemo u susret, prosto zbog samog izgleda i truda i rada, da kažem, kompletnog, da i to sredimo i uredimo da ne bi bilo neuredno i zapušteno. U tih 840 dinara na godišnjem nivou, je li tako, održavanja, vi ste rekli šta je vaša obaveza, a šta je obaveza sugrađana naših? Pa evo ovo što i pričamo, znači prosto da održavaju samo svoje grobno mesto. Dobro. I da ne bacaju otpadke gde stignu. Jasno. Mi smo često, ja vas često pitam, kad god ste ovde gost, ne dobijem baš adekvatan odgovor, možda koji bi zadovoljio mene ili ljude koji nas gledaju, da li će konačno jednom biti zabranjeno da se unosi onolika hrana po grobima? Pa generalno je zabranjeno unošenje i ostavljanje hrane. Ja ono što mogu da kažem, prosto to da kažem, već 16 godina radim na groblju, svakako se manje i u manjim količinama i donosi hrana, eto. Uspeli ste bar na neki način edukacijom da... Jeste. Znači, dosta je to smanjeno u odnosu na neki... Na prethodne godine, ali tako? Rani period. Prodaja sveća, cveća, da li su sva groblja kojima vi upravljate zadovoljila potrebe naših sugrađana da ima i cvećarica i dovoljno onog prostora da može da se kupe sveće, ili to sve pod kontrolom na sva četiri groblja? Pa ja mislim da jeste... Iskreno, mi nemamo našu cvećaru, znači i zemljište dajemo pod zakup korisnicima koji imaju cvećare, kako na Bozman groblju, tako i na ostalima, na Varoškom groblju nemamo naše kioske, znači kiosci su privatni. Ali ja mislim da zadovoljava, da. O praznicima, najpre o zadušnicama, uvek sa vašom firmom sektora prevoza imate dobar dogovor i dobru saradnju oko broja polazaka u toku dana i povratka sa Bozmana pre svega, koji zadovoljavaju potrebe Kragujevčana. Je li ima tu neka nova linija koja je uvedena van tih o praznicima linija koje se obraćaju ka Bozmanu, ili je ostalo sve na istom? Uvede se uvijek linija, kako sa kolegama iz GAS-a, tako i sa pripadnicima MUP-a. Imamo odličnu saradnju gde se pošalje dopis takođe i oni regulišu i na ostalim grobljima, ali na Bozmanu nam, da kažem, uvek bude najveća gužva i posvećenost taj dan. Pre nego što počnete da odgovarate na pitanja naših gledalaca,
Moram da vas pitam, zatvarate kapije groblja i u koliko sati? Pa zatvaraju se kapije u zavisnosti mrak, kad pade pred mrak se zaključavaju kapije i zatvaraju, da. Prilazi grobljima su određeni u prethodnom periodu, što je takođe jedna od povoljnosti. Neki su putevi nasuti, neki su asfaltirani, ali mnogo je bolja situacija nego prethodnih godina. Jeste, to koliko imam informaciju od kolega iz Niskogradnje, znači znam da se radilo na tome da se prilazi ka svim grobljima, kako ovim našim gradskim, prigradskim, čak i seoskim grobljima. Sad negde je nasipano tamponom, negde je grebanim asfaltom. Ali u svakom slučaju drugačije izglede nego što je izgledalo. Za one kojima pošaljete opomene pre nego što primenite i zakonske mere, jel postoji mogućnost reprograma za ljude koji dugo godina nisu izmirivali obaveze? Da, naravno. Znači, u zavisnosti od visine duga imamo tabelarno određeno tačno i broj rata, eto. Znači, nije nikakav problem. Mogu da se može i to da se dogovorite. Na voznom groblju se jave naši sugrađani i koleginica to... to sve sprovede i završi, nije nikakav problem. Cene će ostati, nadamo se, iste. Neće biti povećanja cena od ovih 200.000 za dva grobna mesta. Sad i sad ne. Dobro, nemojte, ko Boga vas molimo. Pitanja su pristigla za vas. Da odgovorimo odmah Snežani, koja je bila poslednja pred ulazak u studio, gospođa koja je pozvala, kaže kada ćete regulisati oticanje vode pored parcele 44 na Bozmanu, stvara se pravo jezerce, tako da je čitava bara, malo jezero napravljena, kaže ona dugo pokušava da reši taj problem sa vama, pa evo sad javno da kažete gospođi kako ćete da rešite to. Dobro, evo ovako upoznat sam sa tim slučajem, znam o čemu se radi. U narednom periodu ćemo da radimo staze i saobraćajnice između novih parcela na Bozman groblju, pa evo obećavam kad se to bude radilo, vidjet ću sa kolegama iz Niskogradnje šta je rešenje, da gospođi izađemo u susret i to da u tom periodu tad i odradimo. Dobro, onda kad dođete sledeći put da vas gospođa ovako javno pohvali da ste završili posao. Šta treba da uradimo vezano za prenos prava korišćenja? Ovo je inače tema koja je nama vrlo bolna, a mora da se završi zakonom. Prava korišćenja groba sa pokojne osobe na njene naslednike. Jesmo li u obavezi da prijavimo to na ostavinskoj raspravi, da imamo neki zakup grobnog mesta koje takođe pripada nama uz obavezu da nastavimo da plaćamo zakup, kako to ide i šta se tu zapravo radi? Jasno, znači ja mislim od 2013. godine da grobna mesta ulaze u ostavinski postupak. Dobro. Znači potrebno je da naši sugrađani dođu kod nas kako bismo im prvo izdali potvrdu da poseduju grobno mesto, onda sa tom potvrdom u zavisnosti da li se vodi ostavinski postupak, javljaju se ili u sud ili kod notara, tako da i notari sad to overavaju. I to je zapravo zakonska obaveza, ali tako? Jeste, jeste. Znači, grobno mesto se isključivo nasleđuje sa kolena na kolena. Ono što je bio problem, a ne može da se stane na put jer ne postoji zakonska zabrana, to je prodaja grobnih mesta. Kakva je sada situacija tu? Jer kad prodajemo grobno mesto, mi prodajemo i pretke, i istoriju, i kosti, i tako dalje. Da li ste nekako stali na put tome? Baš iz tog razloga je i uvedeno da se grobna mesta nasleđuju i znači ne postoji. Trgovina ne postoji više? Ne postoji mogućnost da neko nekom pravno zakonski prevede ili proda grobno mesto. A kada otvorimo novine i pročitamo u oglasima prodajem dva grobna mesta na Varoškom groblju i neko ode, pa žargonski rečeno se upeca i to kupi, kako onda kod notara ili zakonski prevede na sebe? Pa evo, ja bih prosto i našim sugrađanima rekao i oni kod nas kad dođu, oni ne kupe, oni zakupljuju grobno mesto. Tako da automatski ne postoji mogućnost da neko od nekog kupi grobno mesto. To se znači prodaje fiktivno, magla, je li tako? To nije vlasništvo, to je samo zakup. Ne postoji mogućnost da to mesto prevedu na sebe
sigurno. E sad imamo jedno pitanje koje upravo, to sam vas pitala, pravo korišćenja grobnog mesta, jel postoji? Jer naš sugrađanin kaže da ima Dalju rođaku koja je sahranjena na Varoškom groblju, nije mu bliska, ali bi želao da ima pravo ustupanja korišćenja grobnog mesta. Jel ta mogućnost postoji? Znate kako, staralac grobnog mesta odlučuje o svom grobnom mestu. Znači, postoji mogućnost da staralac grobnog mesta da saglasnost da se neki rođak njegov sahrani ukoliko postoji mogućnost u to grobno mesto. Znači, opet mora notar, opet mora saglasnost, da. Opet mora zakonska regulativa da naravno, se ispoštuje. Naravno. Dobro. Grobno mesto je bilo dugo godina napušteno, pita vas Mirko. Plaćali smo uredno sve što je bilo potrebno. Kako možemo ponovo da steknemo pravo korišćenja tog istog grobnog mesta, jer se bojim da je naše pravo korišćenja isteklo? Kako je moguće ako su plaćali? Pa nije moguće ako su plaćali, jer glavni osnov i situacija za oduzimanje grobnog mesta je kada se ne plaća 10 godina. Ono Dobro. Što mi opet izađemo sugrađanima u susret, znači grobna mesta tek koja se ne plaćaju 20 i više godina, uđemo u sam postupak oduzimanja. Tako Dobro. Da nije problem, neka se javi, može sugrađan i kod mene da dođe da vidimo o čemu je Dobro. Problem, pa ćemo to tako da prevaziđemo i da rešimo. Nemoguće. Mogućnost plaćanja elektronskim putem, jel postoji i ta opcija? Pa postoji u banci, pa preko izvoda rasknjižimo, da. Dobro. Znači, postoji. Hteo bih da se pored mojih grobnih mesta postavi klupica. Da li moram to naknadno da platim? Da li treba da pišem zahtev? I da li je to uopšte izvodljivo? Pa dobro, ajde i to da odgovorimo. Najbolje bi bilo opet upravnicima grobalja da se javi. Postoji mogućnost, naravno, ukoliko nikom ne smeta da se dozvoli postavljanje klupice. Mogućnost postoji, dobro. Šta treba da preduzmem, pita vas Mila, jer je prilikom posete grobu uočeno oštećenje spomenika. Koga treba da kontaktiram da se to popravi? Pa, ovo je na Paluskom grobu. Dobro, nije sporno, znači da se zahtev jedan samo podnese. Imamo kolegu koji nadgleda te građevinske radove i zadužen je između ostalog i za reklamacije, tako da nije problem, znači samo jedan podnesak nek podnese koja parcela, na kom grobnom mestu i šta, i on će da izađe i dobit će odgovor, jeste, i pismeno. Naravno, i pitanje kada mislite da rešite ogradu na Paluskom groblju, to je takođe jedno od pitanja koje muči naše sugrađane. Mučno pitanje. Koje smo ostavili za direktora javno-komunalnog preduzeća Šumadija Marka Vujnovića. Nadamo se da ćemo dobiti adekvatan odgovor. Sada kada pogledate situaciju od trenutka kad ste preuzeli sektor, je li bilo napretka u održavanju pre svega, izgledu ili nekim drugim stvarima koje su vezane za poboljšanje kvaliteta ljudi koji dolaze da obiđu svoje pretke na grobljima? Pa dobro, ajde, ja bih pustio našim sugrađanima da oni ocene. Napretka ima svakako, eto, što sa prodavnicom pogrebne opreme i što nisam spomenuo, u toku ove godine ćemo i salu za sahrane i parastose da proširimo Dobro. I kompletno renoviramo, tako da ćemo otvoriti mogućnost našim sugrađanima da sve obave na jednom mestu. Dakle, u ovoj godini ste rekli da treba da se obnove na Paliluskom i na Varoškom groblju kapele, je li tako? Jeste. I da se u dogovoru sa eparhijom i crkvice srede koliko je to moguće. Pa konkretno na Paliluskom groblju, da. Dobro. Kakva je situacija sa kapelama na Bosman groblju? Situacija i one su za renoviranje, ali eto, ajde da što kaže ostavim da vidim kako će dinamika da bude, da prvo rešimo Varoško i Paliljsko groblje, jer su one baš, da kažem, u lošem stanju, a svakako će sledeće biti sređivanje, to jest renoviranje kapela na Bosman groblju. Ja jedino što imam da vam kažem na kraju večerašnjeg komunalnog servisa jeste da vi da želim da nemate uopšte posla i da sve poslove okrenete ka sređivanju kapela
i crkvica ka asfaltiranju, prilazima, ozelenjavanju, a sve ostalo što je osnovna delatnost da bude u što manjem broju, tako, to su moje želje, naravno, verujem i želje naših sugrađana, ali stvarnost je potpuno drugačija. I ono što naravno želim, to je da ostanu cene iste, ako je ikako moguće. Pa potrudit ćemo se. Dobro. Ozelenjavanje je takođe nešto što očekujemo da bude u nekom narednom periodu. Pa ćemo... I to je u planu. U planu je. Za ovu godinu. Onda ćemo prilikom sledećeg susreta da vidimo, da vas propitamo malo šta ste uradili od ovoga što je planirano u 2023. godini. Do tada mnogo sreće u vašem izuzetno teškom radu, težak vam je sektor u svakom smislu te reči, ali opet i taj deo mora da se obavlja i da se radi. Hvala vam na odvojenom vremenu, gospodine Zečeviću. Hvala. Našim gledalcima poruku da mogu reprizno da gledaju Komunalni servis sutra u 14 časova na programu Televizije Kragujevac.